Ovdje imam 2 kg breskvi i prvo ću ih oprati. Oprala sam breskve i sada ću izvaditi košticu. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve breskve. Očišćene breskve samleću u blenderu. Izblendirane breskve sipam u šerpu. Postupak ponovite dok ne sameljete svu količinu. Samlila sam breskve i zatim dodajem 2 litre vode u ovaj sok. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. I tokom kuvanja stvara se pena koju ćemo skidati. Evo, skinula sam penu i tokom kuvanja više se ne stvara i nakon 15 minuta kuvanja vreme je da dodamo sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete zasladiti sok. Ja ću zasladiti sa prirodnim zaslađivačem stevijom. Dodat ću 1 supenu kašiku. Promešat ću i kuvati još 5 minuta. Flaše sam sterilisala u rerni 30 minuta na 100 stepeni, a poklopce u proključaloj vodi. I sad ćemo sipati sok u flaše. I flašu odmah zatvaramo. I tako punimo sve redom. I evo ovako pripremljen sok ostavite postepeno da se ohladi i čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljen može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg jagoda i prvo što ću raditi, očistit ću ih od peteljki i listića. Peteljke i listiće od jagoda nemojte bacati, dobro ih operite i osušite. Od njih možete skuvati prelepi čaj, odličan je za dijabetičare, reguliše nivo šećera u krvi i pune su vitamina C. I očišćene jagode odnosim da ih dobro operem. I oprane i očišćene jagode stavljam u blender. I usitnit ću ih. I ovako samlevene jagode sipam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. I evo samlala sam jagode i sad će mi trebati sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete dodati šećer ako želite po ukusu, ja neću, dodat ću samo sok od limuna. Promešat ću i dodat ću 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da prokuva.
I evo, sok je proključao, formirala se pena i polako je skidamo. I kad sam skinula penu, na nižoj temperaturi kuvam sok 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja, sok je gotov i sipaću ga u flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a poklopce koji imaju zaptimnu gumu 10 minuta u ključaloj vodi. I sok sipam u flaše. Napunila sam flašu i odmah zatvaramo sa poklopcem dok je vruće. I tako nastavljamo sve flaše da punimo. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen sok može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sok od višanja. Idemo! Prvo što ću raditi, očistit ću peteljke, ovdje imam 2 kg višanja. Kada sam očistila od peteljke višnje, sada idem da ih operem. Višnje sam oprala i sada će mi trebati jedna šnala. Sa šnalom ću vaditi koštice. U ovaj deo gde je peteljka bila izvučemo i košticu izbacimo napolje i ostaje nam cela višnja. I tako ćemo odraditi sa svim višnjama. Očišćene višnje prebacit ću u blender. Blender ću zatvoriti i usitniti višnje. I sada ću i procediti kroz cediljku. Kada sam procedila sok, ostala je pulpa, nju nemojte bacati, nego je pojedite. I ovako ću odvojiti u čajnicu. I nastavljamo dalje sa proceđivanjem soka. Sok sam procedila i sada će mi trebati proključana voda 1,5 litara. Dok čekam da mi voda proključa, treba će mi sok od 1 limuna. Isceđen limun dodat ću u sok.
Voda je proključala i ovako vrelo sipaću u šerpu sa sokom. Sve ćemo promešati i nosimo na kuvanje. Sad ću sačekati da sok proključa. Kada bude proključao, skidat ćemo i penu. Samo vodite računa, smanjite temperaturu kada proključa, da pena ne izađe napolje, da vam ne iskipi. Sok je proključao i polako skidamo penu. Stavljate ručinicu jednu sa strane i tako sve radite dok ima pene. Evo, skinula sam penu, ostavit ću sok da vrije još 2-3 minuta i gotovo je. I ovako pripremljen sok sipat ću u prethodno sterilisane i čiste flaše. Možete i u tegle ako nemate flaše. Sok sam sipala u flaše i sad samo odozgo polako skinite i ovu penu. Ovako na tanjirić i svake flaše. I sada ćemo zatvoriti flaše sa čistim poklopcima. Flaše sam zatvorila. Sada ću ih prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosim ih na hladno i tamno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!